Tschüss. Proszę ta, córa mała, mistrza sił do Markala. Proszę ta, córa mała, mistrza sił do Markala. Zaiskala, pred trgovkom jednom stala, list hartije zaiskala. Trgovče knjigu bijelu, da ja pišem svom dilberu. Da mu pišem, da mu šaram, da se s dragim razgovaram. Da mu pišem, da mu šaram, da se s dragim razgovaram. Đevere, šta ćemo dalje? Ili će Đeveruša reći?